šta da kažem posle gradonačelnika i selektora, osim da mi je velika čast i izuzetno zadovoljstvo što sam ovde, posebno što sam u gradu odakle selektor naše reprezentacije. Video sam ovde ljude koji su više od polovine svog života i, koliko kaže izložba, dali ovom sportu, i ovde na ovoj izložbi vidite i one koji su dali život i energiju i entuzijazam da se obeleži ovaj jubilej 100 godina košarke u Srbiji. Luka je na početku rekao da je bila izložba u gradovima gde se igra dobra košarka. Ja bih rekao da se u Pirotu, bar na ovim prostorima, uvek igrala lepa košarka. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo i ova izložba i obavezuje da se dalje radi, da se ide ovim putem, a najveća obaveza to je prema ovoj deci koja su u ogromnom broju došla da vide ovu izložbu, i ja im želim da sutra budu naši reprezentativci. Hvala vam i uživajte.